Gospodin Živković, ja imam samo jednu reč koja može prokomentarati ovu utakmicu, to je šteta. Dakle, imali smo igru, u većem delu utakmice znali šta hoćemo, primili smo kao u Jagodini nesmotreno gol, potom nastavili da napadamo i na kraju smo izgubili 7-0 potpuno nezasluženo. Stojim iza ovoga što sam rekao. Da, stojim ja iza toga, ali smo izgubili. Izgubili smo, nažalost. To je činjenica. I prosto je taka liga, ponavlja više puta, da ova liga se igra na bukvalno na jednu grešku, na jedan kiks i na jedan gol. To nam se desilo i danas. Gde zamere mojim igračima? Opet previše bojažljivo ulazim u igru i iz toga dolazi normalno surova kazna. Jeste da je nezasluđena, ali samo iz razloga što ne tražimo našu igru i pas. Moram da se osvrnem pre svega na jedan detalj. Suđenje jeste bilo dobro, ali su imali minut pre toga čistiti jedan esterac za našu ekipu, gde sudija nije svirao. Kažem, suđenje je bilo korektno većim dijelom utakmice, ali ipak to je opet gruba greška, grubi previd. Bežanija i pre prvenstva važila za jednog od glavnih favorita u ligi, tako da oni su samo opravdali danas taj epitet favorita. Ali Radnički igrao sa Bežanijom, Radnički se nadmetao svih 90 minuta, Radnički jednog trenutka nije imao podređenu. Ne, nećemo nigde ne imati podređenu, ovo samo čekamo da ukomponujemo još neke stvari, da ne primamo golove iz bukvalno iz ničega. Cela ekipa, bukvalno svih 11 igrača je bilo u bloku, postavljeno kako treba i primili smo gol iz ničega. Šta da radim? Prosto imamo u prve dva gostovanja, imamo dva ozbiljna peha, primljene golove pred kraj utakmice i nadam se da će samo to da, siguran sam gotovo, da će to nam se vratiti u nastavku prvenstva. Uslovi nisu uticali, nisu zasmetali, šta više, Radnički je odigrao odlično i pas igra išla, ovaj ravan teren je odgovarao našoj igri. Teren je iste i uslovi za domaćine i za nas, tako da ne bi se osvrtao uopšte na teren. Ja se dalje osvrćem na... Ne, hoću kažem da su ovo novi uslovi za vaše futbolere, prilagodili su se tome, nije bilo ničak problematično. Ne, nije, apsolutno ništa nije problematično, bilo po pitanju uslova i terena, jedino, prosto moramo svih 90 kusur minuta da igramo koncentrisano maksimalno da bi dobili utakmicu. Mi to još ne prikazujemo, mi pružimo donekle dobru igru, ali nismo koncentrisani do kraja. Evo da pogledajte, oni imaju ritual, kad se završi utakmica, svi članovi uprave dođu u slačionicu da pozdrave fudbalere. Vi ja razgovaramo ovde na terenu, nema nekakve zabrane, osim u Pirotu, ni na jednom drugom mestu, ali to nije vaš problem. Ne, to su. Vama hvala za razgovor, jer dolazi njihov trener.